Automedija. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Putujem. Putujem.com. Država u kojoj danas putujemo ima preko 110 miliona stanovnika. Sastoji se od 31 savezne države. Okružena je visokim planinama zapadne, istočne i južne Sierra Madre. Već slutite da vas vodimo u Meksiko. O ovoj prelepoj destinaciji i svom neobičnom iskustvu govori Slovenac Bojan Murovec, direktor Porschea u Srbiji. Da li ste znali da je glavna atrakcija u Meksiku autobus nalik onom iz filma Ko te tamo peva? Putujem. Putujem.com. Studentska putovanja su najlepša putovanja i ne samo što su najlepša, već su prepuna anegdote koje uvek sa osmehom prepričavamo. Direktor Porschea u Srbiji, Bojan Murovec, seća se jedne neobične situacije koja mu se desila u Meksiku. Inače, on preporučuje svima ovu destinaciju koja je bogata istorijom različitih civilizacija koje su mnogo vekova pre nas ostavile svoj trag. Predivna zemlja, priroda nevjerojatno lepa, onda mi je i nevjerojatno istorija, to je ta, kada se kaže, na ruta Maja, to znači da je putevima ove majanske kulture, i da vidiš sve šta su oni znali, kakav kalendar su već oni tada imali, kaka velika je to bila majanska kultura, i to je za mene bilo stvarno lepo iznenađenje, i sami ovi ljudi tamo, recimo išli smo u Guatemala, koji je još mnogo rijemnija država nego Mexico, pa kad tu pričaš tamo sa ljudima, to su, svi se smije, svi su zadovoljni, a nema ništa. To znači može i sa malo da budeš zadovoljni. Pretpostavljam da ste imali gomilu događaja, rekli ste da ste putovali kada ste bili student. Da. Ima neka zanimljiva anegdota sa putovanja. Pa, evo, moram sad malo da smislim, da, evo, bilo baš, evo, opet malo vezano za autobus, ne za automobile. Interesantno je bilo kad smo se vozili u Guatemali, onda sedmimo gore na početku, baš na granici, sedmimo gore što je dosta prazan autobus, onda tako krenuo granice, migraće granice prema inostranstvu, prema unutrašnosti i Guatemale. I jasno, autobus se puni, na stanice za stanice, onda se puni. I tako da jedan trenutak onda na kraju stvarno, ovako smo bili kao u nekom kokošnjaku. I onda se nekaj, da prebrojim koliko nas ima autobusa. Jer to je bio autobus, praktički onaj stari autobus koji se voze u Ameriki za školska deca. Mi u Srbiji to kažemo autobus iz filma Ko te tamo peva. Da, slično, da. I onda prebrojim, praktički autobus je radno za 30 dečaka, recimo, školskih deca. Evo nas je bilo 90, tako da to je tako lepi događaj. I kako ste na kraju stigli do destinacije gde ste trebali da budete? Nije bilo nikakvih problema? Pa nije bilo. A je li bilo onako onih kokošaka kao što ima u filmu? Ja to tamo pjeva, da. Slično. Šta me već tada iznenadilo je bilo sve neke dojenčke, kako se kaže, recimo, bebe. Aha, bebe. Kao bili neka beba i onda, jasno, ove... Pelene. A, pamperske, da. Da. Ove pelene samo, jasno, šta odradiš ako trebaš da promeniš to, žena to zamijeni i u autobusu gde nas ima 90 i samo bacili kroz prozor. Kroz prozor ili tu na vas gde ste vi postajali? Ne, baš bacili kroz prozor. Aha. Da li ste imali tu priliku da probate njihovu kuhinju? Kakva im je kuhinja? Ma super, ona je malo spicy, malo začinjena, malo ljuta, da. Imao i Mexico i Guatemala, imao puno nekog fižola, kukuruze. I što se mene super sviđa u Mexico i Guatemala su kukuruze, mjesto ove frijole, to znači pašta od fižola. Kao grije, možeš da jedeš kod doručka, ručka, večeri, svuda možeš da jedeš to uz kao neki prilog. Je li bilo nekog noćnog provoda tokom vašeg boravka tamo? Šta se sluša kod njih? Kakva im je muzika? Kakva je ošto taj mentalitet njihov u smislu noćnog života? Oni su isto vrlo jasni da kažem, slični kao Španci, ne da kažem, potom toga. I muzika je dinamična, aktivna i dosta se pleše, tako da... Jeste sporazumevali na engleskom ili vi govorite španski? Ja sam tada, pre nego sam išao, sam jednu godinu učio španski. Tako da sam imao onu osnovnu komunikaciju i je išao na španskom, da. Čula sam da oni prosto izbjegavaju da pričaju engleski, da su baš onako patriote i vole svoj jezik. Možda malo jeste to, druga je da isto puno ljudi ne zna kad putuješ po unutrašnosti zemlje, ne zna engleski jednostavno, nego nema jasno znaš njihov jezik. I tako da trebaš da govoriš španski, jer moram da kažem isto da nije teško se naučiti španski jezik.
Ako putujete u Meksiko, znajte da je to nacija koja obožava fudbal. Ne bi bilo loše da naučite neka imena njihovih igrača i par reči na španskom. Kupit ćete njihovu naklonost za ceo život. Automedia preporučuje Meksiko kao jednu od top destinacija. Putujem. Putujem.com.